živimo u nekom brzom vremenu i stresnom gdje svako treba da ima svog ličnog psihologa. Ja ga imam. Znam da ga imaš i ja sam došao do njega. Nenada, damo mi je u narednom prilogu. Ali, kažem, to nije samo psiholog. To je i najverniji slušalac mojih emisija, gledalac, čovjek koji mene je poznavao i pre nego što smo se upoznali ovako. I čiji sam ja recenzent njegove knjige, ali pre svega moram da kažem moj lekoviti prijatelj. Ja sam Saša imala priliku i čast da popričam sa Nenadom Adamovim i oduševljena sam tvojim psihologom. Ja moram da ti kažem, bez obzira na sve teške okolnosti, to je čovjek koji izdaje knjige, to je čovjek koji sve zna o Sonji Savić, o Dragani Šarić, Baby Doll. Znači, ne možeš shvatiti koliko taj čovjek poznaje muzike, koliko je obrazovan, koliko je širok, znači izuzetna osoba. I uprkos meni, tome što ima cerebralnu paralizu, on sve to postiže. Pa, ta bolest nije dijagnoza njegove ličnosti. Dijagnoza njegove ličnosti da on jedan ovan lav, da je jedno lekovito biće, da je izuzetan poznavalac muzike, filma, masovne kulture i da je čovek koji je zaista tu diplomu psihologa zaradio. Ja sam Nenad Adamov, psiholog iz Kikinde. Pozdravljam vas i vaše gledaoce i drago mi je što ću ovom prilikom moći nešto da kažem o Aleksandru Saši Filipoviću. Saša Filipović je kvalitetan, kreativan novinar koji laserski inteligentno, kako ja to kažem, posmatra i reaguje na pojave u društvu i to se može i dokumentovati u svim formatima u kojima je radio i radi, od televizije, radioemisija i kolumni koje piše. Kao lično iskustvo sa Aleksandrom Filipovićem, za mene Saša je pre svega moj veliki i odan prijatelj, čovek koji je spreman da pruži radost i voli život i voli da daje radost drugima, spreman da pomogne u teškim situacijama i spreman da podsjeti me da je važno ceniti dobre trenutke u životu. On je također izuzetno požrtvovan, izuzetno nežan, pažljiv i odgovoran i kao roditelj i ja kao psiholog u mnogim oblastima života učim od njega. On je također, u to sam imao prilike da se uverim, odličan i odgovoran saradnik i imam to zadovoljstvo da je bio i recenzent moje knjige poezije Kintsugi Porcelan duše. On je jednostavno čovek koga nije lako opisati, njega treba doživeti. Njegovo poznavanje, hronološko poznavanje muzike, pop muzike, može se reći na nivou regiona, je fascinantno. On je čovek koji u sebi ima mnogo, mnogo talenata. Ono što ja mogu reći ovom prilikom je da se nadam da ćemo ga uskoro videti u nekoj novoj autorskoj TV emisiji, jer on to svojim pre svega stručnim odnosom prema radu i prema svojoj profesiji, također svojom harizmom, sigurno zaslužuje. Hvala vam na ovoj prilici da nešto kažem o svom velikom prijatelju. Puno pozdrava i svako dobro. Nenad je jedan neverovatan čovek. I Nenad ti je dosta pomogao u teškim trenucima kada si ostao bez tvoje dace.
Mnogo mi je pomogao, dakle, ali ja pričam da on meni pomaže i u vaspitanju mog sina, da je on da mi pomaže u odnosima s drugim ljudima, da mi pomaže da nešto što nosim u svom genetskom kodu iskorigujem. Kao također što ja mislim da je to prijateljstvo uvek dvosmerni odnos, nije kao ova emisija da ja držim monologa, ti jadna se boriš za reč, ali želeo sam nekako da imaš gosta da ga upamtiš i da ti bude rating takav da gori pa sve. Pa ja letim. Intervju i prijateljstvo, sve mora da bude dvosmerno. Ja se mnogo trudim da ja da ne budem kod Nenada kao u ovom intervju mojim monolozi. Uvijek ga pitam, Nenade, jel sam suviše u monologu? Jesi, Nenado, mi super dijalog.